jako dugo očekivani nastup koji svi jedva čekate. Nikola Grujić, Gruja, Grujo! Ako ništa drugo, svi pričaju ovde da te pokazao si ovo loše, te ono loše, ali jedno je zasigurno da si pokazao da poseduješ veoma dobar glas i da ti je to talenat, tako je, od Boga dan. Je li imaš tremu? Postoji neka i žanr koji ti ne leži? Uf, naravno da. Imaš tremu, imaš? Pa ne, pa intonacije su u pitanju, ali ajde, vidjet ćemo. Intonacije? Možda zapadne bilo šta ovde. Ja sam neobrazovana što se muzike tiče, ja ne znam šta to znači, ali želim ti sreću da pogodiš dobru. Svaki večer ima svoju intonaciju da ovde ako bude nešto, da kažem, ako mi bude visoko ili nisko. Je li imam ja neku intonaciju za nešto? Svako ima. Ne laži. Ti imaš mnogo visoko. Hvala ti puno. Shvatit ću ovo kao kompliment. To ti je iglica improvizovana. Dobro. Pa, hajde da krenemo ka balonu. Pa evo, ovo je Ivana. Evo, od moje, od starije čerkice omiljena Roze Boja, ja ću ovaj Roze veliki balon da probušim, pa šta mi Bog da. Lepo si odlučio. Logika mi se sviđa. Bravo! Daj meni papirić. Tako je. Čuvaj mi minđušu. Redni broj. 4. Aleksandra Prijović, totalna anestezija! Hajde, Grujo, kreni kabini i srećno! A mikrofon? Evo, sad ću da ti ga dam. Kako? Ko je to pesma? Ivana, koja je to pesma, beš? Totalna anestezija, niko više, niko... Tako nešto, nemoj mene da pitaš. Ti totalna... Čekamo. Lagao si koju voliš, bece, plaćem ja, ni duža ni kriva, na tvoju dušu greh, što sam sad, jedva živa. Lagao si promjeno do vas, da ti nisam bitna, nikad mi že malo si zbog nas. Sad ti treba hitna, me pomažeš akrito dana. Anestezija, nikad više, nikad ti ja. Lagao si probino ko pas, da ti nisam bitna, nikad niže pao si zbog nas. Sad ti treba hitna, me pomažeš akrito dana. Anestezija, nikad više, nikad ti ja. Umesto tebe, cek, plašam ja. Ni duža, ni kriva, na tvoju dušu greh. Što sam sad, jedva živa. Lagao si probino do pas, da te nisam bitna. Kad niže pao si zbog nas. Sad ti treba hitna, ne pomažeš akrito dama. Anestezija, nikad više, nikad ti ja. Diže neba, pozdrav! A moram za oktavu dole, šta ću?
nisam bitan, kad više pao si zbog nas. Sad ti treba kitan, ne pomaže čak ni to dana. Anestezija, nikad više, nikad i ja. Nikad više, nikad i ja.